Ekipe javno-komunalnog preduzeća Šumadije iskoristile su povoljne vremenske prilike za radove na asfaltiranju tri ulice u naselju Veliko Polje. U ulici Veljka Rebića postavljen je asfalt u dužini od skoro 300 metara. Posle kraćeg zastoja zbog nepovoljnih vremenskih uslova nastavimo radove u ovoj mesnoj zajednici od Veliko Polje i radimo prvo tri već pripremljene ulice, ulicu Veljka Rebića, koji je u dužini otprilike oko 295 metara, za čiju ćemo gradnju potrošiti oko 240 tona asfaltne mase. Nakon završetka ulice nastavljamo u sledeće dve ulice dole niže, to su ulica Aleksandra Visockog oba kraka i ulicu Josipa Kelavea takođe oba kraka. Meštani dela naselja Veliko Polje čekali su 4 decenije na asfalt. Od sada neće imati probleme sa prašinom, rupama i blatom na ulici, što ih je mučilo minulih godina. Problemi su bili što ulica nije bila ravna za vozila, bili su neki kao rupe, voda odnese sve to i prašina. Što se tiče zdravlja dece, biće dobro. Znači, barem ćemo da ne dišemo prašinu. Ako se čekalo 41. godina, pa ovo mnogo znači, mnogo znači. Ovo je ogromno, ovo je praznik za naše ovde, za naše ljude, za našu decu. Javno-komunalno preduzeće Šumadije obnovilo je mehanizaciju nabavkom novih mašina, što značajno ubrzava radove na asfaltiranju. Savet građana mesne zajednice Veliko Polje godinama je pokušavao da reši veliki komunalni problem u ovom naselju. Nije ovo jedina ulica koju radimo ovde, hoćemo da radimo više i samo molimo građane za razumevanje, za strpljenje. Jednostavno, potreban je određen broj dana da izvedete radove na jednoj ulici, da pripremite, negde to potrebno 6-7, negde 10 dana, da ljudi imaju razumevanje. Počeli smo s ovim radovima u junu prošle godine, nastavili smo odmah čim su se stvorili vremenski uslovi, nastavit ćemo i dalje. Nekada nam priliku pokvara vremenski uslovi, kada pada kiša ne možete da pripremate teren, ali što više bude bilo ovih sunčanih dana, sve naše mašine, svi naši kapaciteti će biti na ulicama, da bismo jednostavno život naših sugrađana u svakom delu grada učinili što kvalitetnijim, da bi njihova deca mogli da imaju kvalitetan život. Posle radova u Velikom Polju mašine javno-komunalnog preduzeća Šumadija preselit će se u Stanovo, gde se za asfaltiranje priprema 5 ulica. Nakon toga, biće asfaltirane i 3 ulice u naselju Male Pčelice.